Ajde, nek smo izašli malo. Nek smo malo, vidi sunca, vidi sunce. Sunce je šta? Sunce se rađa, ali... Sunce je izvor života. A di je konobar, šta ćemo danas? Šta ćemo danas? Ništa ćemo, ovako ćemo malo gledati u stol pa tamo, pa u stol pa tamo. Šta ti je, ili imaš kremu? Pa ti imaš. Aha, u te ne bi još častio s cugom. A zašto smo onda sjeli? Zato da sjedimo malo na suncu. Danas, tata, idem, nisam ti htio reći jer... Prvo škola, koliko si dobio iz matematike? Dobro, 3, ali... Šta je 3? 3. Ti ćeš izgleda poslije upisat onaj tečaj za autopravnu, kako ti je krenulo. Ne, nego uopće mi to sad nije prioritet. Aha. Nego danas idem sa djevojkom... Nova? A? Pa dobro, još se tražimo, ali da, novija. Čekaj, još se tražite. Je li to opet ono s interneta ili si je već vidio? Ne, vidio sam. Dobro. I danas, pa idemo samo nešto pojesti na brzinu. Tako je, sine, daj jednom to napravi pošteno. Odvedi je fino na papicu. Ti nju vučeš po parku bez veze, misliš da će se ona balit s tobom zato što je na Jarunu. Znači, pa mora se žena počastiti prvo s nekom hranom. Pa to sam, pa... Ljubav ide i želuca. To sam i mislio, zato ti kažem. I kud je vodiš, šta? Ma, mislio sam nešto samo na brzaka, tipa fast food. Ti stvarno si konj i to onaj super mali. Znači, ne, ni poni, nego onaj s kojim se djeca igraju. Kud ćeš ženu na fast food, pa jesi normalno, hoćeš da dobije kolesterol, hoćeš da joj se digne THD, LHD, hoćeš to? Ne, ali nek se nakrka prvo, pa onda idemo... Ne možeš biti, pa ti si moj sin, pa nisi ti ljakse. Kakav fast food? Znači, žena, pogotovo prvi put, se vodi na finu večeru u fini restoran. Daću ti ja perjanicu, samo se nemoj sramotiti. Znači, na finu večeru u fini restoran i to ne normalno na čufte i šiš, nego na, ne znam, najbolje funkcionira fino ribica neka, to je malo afrodizijak, neke školjkice, ribica. Daću ti ja novce, nemoj se, ali poslije toga imaš, stari moj, ubod ko pčela. Pa dobro, ali kad... Riba. Šta riba? Pa jel znaš išta o ribi? Pa čuo sam za ribe, da. Čuo si za ribe, jesi jeo kad ribe? Joj. Šta joj? Jesam možda 2 puta. Šta pričaš? Svaki put kad smo bili u Bakru na moru ti je tata naručio srdelice. A to su ribe? Ne, to su krompiri. Doći će konobar, sine, nemo, ja ne mogu shvatiti da si ti u svemu si na nuli, ali u svemu. Pa dobro, snaći ću se ja ako dođe... Kako će se snaći? Tamo ti dođe konobar, ti veliš ja bi pojeo finu riblju večeru. I konobar, normalno je to fini restoran, nije to tvoje rupa. Dođe i veli, evo gospodine, izaberite, što biste? I ti kažeš, koje znaš uopće ribe? Pa dobro, ako ćemo egzotično, onda dupina. Kakvog dupina? Sad ću ti kroz te naočale ću te probiti. Kakvog dupina? Ko jede dupina? Najinteligentnija životinja, ti bi jeo dupina. Što znaš od riba, ovi što se jedu? Dobro, dupin... Opet on. Zaboravi dupina, šta znaš, koje znaš vrste riba? Sigurno morski pas, losos. Koji losos? Šta ćeš je uvoditi u Norvešku na ručak? Skvaša. Ko? Skvaša, to je ono što se igra s lopticom. Skaša, kako se zove? Kakva skaša? A čuo sam slično, ja... Skuša, da. Jaj, dobro, skuša, ajde, šta znaš od ove lijepe ribe što se servira za večere? Zumi, ne, uhvatio si me sad. Ora, Sava. Sava? Ne znam ti ja, kažem... Bra. A sad mi ti u nekim šiframa govoriš ko da ja sad... Ne, kažem ti početak, ti završi. Bra. Bravo. Ja ne znam kako da sad kažem... Brancin. Brancin. Ora. Orada. Fratar. Trt. Još ti bi te ja šubekno da ti taj nos na drugu stranu prođe. Imaš sreće danas, evo, tu na placu imam frenda jednog koji je ribar, koji vadi ribe, koji zna ribu u anus. Zna ribu. Znači, pogleda u anus, zna koja je riba, a ne u glavu. Idemo tamo, pa ćeš onda bar nešto naučiti, kupit ćemo odmah. Stvari, nećeš ti raditi ribu, ali bar da naučiš koja je koja. Dobro, ajde. I kak se to opet obuko, ko šta bi trebalo, pa nisam ni znao što smo na kavu. Nemoj da takav ideš na sastanak. Obučeš odijelo, kravatu, leptirku možda. Ajmo, pići. Ne znaš ni jednu ribu, čovječe, danas ideš na večeru. Ajmo, hitno. Te sunce i tebe i... Čekaj, stani, tu smo. Znači, plac, Kvatrić, ovo vidiš da je, gle poziciju. Aha. Znači, sad ćeš doći tamo, unutra je
čovjek koji zna sve o ribama. I ti, nemoj me sramoti, dođi tamo nastupi, recite, evo ja bi kupio ribu, kao da ćeš kupiti. Nećeš kupiti, nemaš ni kune, ko ni ja, nego da te nauči koja riba. Može. I malo nemoj glumiti ovog konja koji nikad nije vidio more. Znači, dođeš odmah baciš nešto, di ste, riba se kupa 3 puta, u mojem... Riba se kupa 3 puta u moru. U utorak. Joj, ruka mi sam, kakav utorak? U srijedu. U moru, u ulju i u vi. Vi mi recite zadnje jer ne mogu se sjetiti. U vinišću, u vinu. U vinu? Pa ti ne znaš ništa. Znači, riba se kupa 3 puta u moru, u ulju i vinu i sad mi recite šta ima. Šta bi mogli... Ajde, pići. Barba, lipi moj, kako je, dobar dan, jeste vi ribarnica, jeste ribarnica? On bi htio vidjeti neke vrste ribe, fin naočao. Ima pizza, ima zub, ima kokot, ugor, da. Šta ćeš reci, pa pokaži, znači... Ja bi ovu ribu Denis. Kakvu Denis, pokaži di je pic, di je kokot, di je zub, di je grdobina, di je orada, di je brancin. Pa meni su sve ove ribe pic. Koja je ova grda, ova? Ova grda? Daj molim te, pokaži samo zubatac, to se papa fino, to cure vole, jel tako? Evo ga, zubonja, imaš tamo kokot, jel je ono kokot? Kako to ne liči na kokot? Ma nije pjevac, nego riba. Ti voliš palamudic, tu ti je palamida. Gledaj kako su friške. One su toliko friške da uopće ne znaju gdje su. Viš da još gledaju, misle da plivaju. Znate da se riba kupa 3 puta, a ja se 2 puta kupam. I ja bi jednu koja je onak najsvježija. Ko će platit? Ne kupuješ ribu, samo učiš koja je koja. Evo. Recimo da ja hoću brancina, šta bi mi dali? Recite gospodine, šta bi mu dali? Ma ne, meni konju jedan. Pa da znaš kako izgleda, ovako ti je konobar donijeti. Ove su mi sve... Evo, ja bi možda ovu oradicu ili bi nekog dobrog brancina. Možete. Vidim, brancini su vam friški, moraš znat. Jesu, brancini su friški, evo, ovi 0,1, 0,3, 2,1. Pogledaj dobro ovu grdobinu i kad dođeš u restoran ili posjećaš kod njih lijepo kupiti frišku ribu i u nedjelju napraviti ručak, a sad za restoran grdobinu biraš, je li ovo pas? Pas, dobro, sad me već tata i ti, vi ste u talu zezati. Nije Rottweiler, nego morski pas. I tamo imaš palamidu, dakle izabereš, ovisi koliko ću dati para. Dajte mi od svega po jednu. Može. Hvala gospodine, ne treba ništa, ajde. Niste se odazvali? Ma malo je, nego da pitam samo, ja bi nešto ovo baš znate, za nedjelju. Ima li inčuna, girica, papalina, gavuna, srdelica? Ima sve, neka doći onda drugu nedjelju. Daj pusu! Šta je? Vidi ga, ko tvoja? Ma da. Samo ovaj pametniji gleda. Hvala vam.